youtuberi, kukuruzna trešnja ovdje, dobrodošli danas novi klip. Danas ću da uradim jedan novi izazov, kao što čujete malo mi je nos zapušen, boli me grlo, malo sam prehlađen. Danas ću da uradim jedan izazov, čekao sam ovako priliku da se prehladim, da bi uradio ovaj izazov. Ovdje imam kamilicu, znači danas ću da uradim ovaj izazov da pojedem znači ovu jednu, evo da vam pokažem ovu jednu kesicu kamilice. I na kraju klipa ću vam dam neko moje mišljenje, da li je bolje da kuvate čaj ili da ga pojedete odmah ovako iz kesice i da ne trošite vodu i struju, tako da to je bilo to. Krećemo. Evo znači ovdje imamo kesicu. Evo znači kesica, izvadio sam ovaj jedan čaj. Sad ću ovo ovdje da skinem, da otvorim i pojest ću, vidite ovo što ima unutra. Inače to su sve od cvetova, nemam pojma kako se ovo pravi, nisam mogao da nađem na Google. Vidite ovo unutra, to ću da pojedem. Evo samo ovo da skinem, evo ovako. I ništa, ovo ću sada sve stavim u usta. Samo vam pokažem, ovo miriše na origano. Ne znam da li je ovo zdravo. Ništa, ću ovo da pokušam da pojedem, trebao sam vodu da donesem, samo trenutak. Evo, znači donesao sam i vodu za svaki slučaj, znači ljudi ovo ću da pojedem, ovo što se nalazi unutra u čaju, tako da krećemo, živjeli? Pa da vidimo da li je ovo bolje ovako, nego kuvani čaj, se vidi? Kao da jem cvetike, one. Uzim malo vodu. Što ovo peče. Uzim malo vode. Eto ljudi, pojel sam samo trenutak. Ništa ljudi, ovo ovako. Mislim da je bolje da nastavite da kuvate čaj. Ovo je bilo stvarno gorko, kao da sam jeo cvetiće, nemam pojma. Ništa bolje, kuvajte čaj, ovo ništa ne pomaže, znači evo i dalje sam prehlađen, nije mi ništa pomoglo. Tako da ljudi, nemojte ovo ovako da jedete, ovo sam samo bacio čaj ovako bez veze. Tako da to je to. Sad ljudi, sad ću vam pokazati jednu najbolju puškicu što možete da napravite za kontrolni. Znači ovo sam ja radio u Grčkoj, kad sam bio u Grčkoj, kad sam išao tamo u školu. Znači ovo me niko nije provalio, ovo sam bio jedini što je radio ovakve stvari. I mislim da će ovo mnogo više da vam pomogne nego oni papirići neki. To što vam je potrebno, evo ovdje sam pripremio kao svesku, znači ono kad imate prijemni. Znači vi sedite ovako, tako. To što vam je potrebno za ovu puškicu, to je samo ovako jedan MP3 iz slušalice. I vidite sada što ćemo da uradimo. Stavit ćemo prvo ovako, nadam se da će se vidi. Samo stavim. Stavimo znači MP3 prvo ovako u džep. I vadimo samo ovu jednu slušalicu. U stvari ne, ovo možemo oba slušalice držati ovako u rukama. I stavit ćemo sada, slušalicu ćemo provučemo ovako i stavit ćemo ovdje gdje je ovaj rukav. Znači da vidite. Evo ovako. Samo trenutak da uhvatim. Evo ovako, uhvatio sam, znači samo jednu. I sada, kako stojite ovako, znači evo imate rukav, možete slobodno ovako da opustite ruke. Stavljate ovaj MP3, inače u MP3 ćete da snimate sve ono što vam je potrebno, sve ono što niste naučili i samo ćete da pritiskate ovako da menjate druge teme što ste snimali. Ovo ćete da stavite inače u gače, znači s ove ovdje strane
zato što će oni da vas potresu ovdje gdje su džepovi, ovdje neće niko da vas pipne. Sada izvinjavam se, stavim MP3. Evo, stavio sam ga. Sada sakrijemo malo i ove kablove. Evo, učite i majicu unutra i to je to. Evo ovako, i kad sednete ovdje na stolicu i kad držite ovako hemijsku, vidite ovdje ću da izvedim znači ovu jednu slušalicu, ali to niko ne može da vidi, znači evo može da stavite ovako unutra i ne vidi se ništa. Znači hvatamo ovako kad vas niko ne vidi i držimo slušalicu ovdje, vidite ovako. I ništa, samo kad pišete, vi možete ovako da sedite i da slušate to što ste napisali, što ste snimali u MP3-u. Vidite, stavio sam tu da je uvo, vidite ovako. I sedite ovako, znači ovako je normalno da sedite i da pišete. I samo vi slušate i prepisujete to što se čuje. Ovako, i ako dođe slučajno neko, vi samo stavite ovako brzo. Nemate ništa u rukama, kao ja pišem i sve u redu. I tako da to je bilo to. Nešto, ja sam ovo radio ljudi i mene niko nije uhvatio i prošao sam baš dobro. Inače ovo ne može da se koristi ako imate za matematiku, zato što brojevi i te stvari to ne možete da snimate. Tako da, to je to ljudi, nadam se da sam vam pomogao. Ako vam se sviđa ovaj klip, ostavite like, napišite u komentare neko vaše mišljenje o ovome što sam vam pokazao. Tako da to je bilo to. Hvala vam puno što ste gledali ovaj klip, vidimo se na neki drugi.